Pesma Solčnice za Haje je mnogima koji su odrasli u bivšoj Jugoslaviji bila jedna od retkih dodirnih tačaka sa slovenačkim jezikom. Uz nju su učili nove note, a neki se i emotivno vezali za pesmu koja starijima u Srbiji danas podsjeća na neka lepa prošla vremena. Ali kako je moguće da najpoznatiju slovenačku pesmu u Sloveniji niko nije čuo? Upravo to pokušava da otkrije moja današnja gošća. Ona je Nišlijka Ana Hofman, etnomuzikolog koja radi u naučno-istraživačkom centru Slovenačke akademije nauka i umetnosti. Ana, dobrodošla u studio Južnih vesti. Bolje vas našta, hvala na poziv. Da pođemo od ovoga što sam rekla, da najpoznatija Srbima slovenačka pesma je u Sloveniji praktično potpuno nepoznata. Kako ste vi došli do tog saznanja? Ja sam došla do tog saznanja iz ličnog iskustva, tako što sam i sama, kad sam posle završenih studija osnovnih i magistarskih, otišla na doktorat u Ljubljanu. I naravno, posle nekog perioda vremena, krenula sam da pričali smo onako o svojim životima, o nekom svom nasleđu, pritom to je moja oblast istraživanja, znači bavim se tradicionalnom muzikom pre svega. Zapevala sam nekim kolegama tamo i prvo sam onako, okolina me malo čudno gledala, pa kad sam shvatila da to nije neki pojedinac koji ne zna tu pesmu, nego da se zapravo radi o velikom broju ljudi koji nikad za tu pesmu nije čuo, to je krenulo da me kopka. U nekom prvi mak sam onako bila baš razočarana, bilo mi je čudno kako je moguće da nešto smo učili ja sama, celo svoje detinjstvo, a sad znam i cele generacije, moja mama je bila nastavnica muzičkog, predavala generacijama i generacijama dece, zapravo tamo tu pesmu niko ne pozne. Onda sam krenula da se malo time ozbiljnije bavim, stupila sam u kontakt sa mojim kolegama sa drugog instituta, etnomuzikološko, koji se bave istraživanjem tradicionalne muzike u Sloveniji, i bili smo svi potpuno začuđeni otkud da te pesme nema nigde u arhivima, a vodila se u našim udžbenicima za muzičko i metodikama muzičke nastave kao slovenačka narodna pesma. Tako da sam ja tim tragom krenula dalje da tražim po arhivima i zapravo došla do nekih saznanja. Pre svega ono što je bilo važno jeste da se ta pesma ovde poznaje, odnosno peva se kao Solčnice za Haja. U slovenačkom se sunce kaže sonce. Znači da je došlo do tako jedne lingvističke greške ili nekakve vrste zabune, možda da tako kažemo, da se ta pesmica iskoristila za učenje određene note, to je nota sol, ali da ta prva reč zapravo nije slovenačka. Bar nije pravilno slovenačka, da. Vi ste od toga krenuli. Meni je isto ova tema bila jako interesantna i ja moram da priznam da ja za tu pesmu nisam čula, ali sam ja nešto mlađa, pa meni možda može i da se oprosti ta greška. Ali sam pitala roditelje, jer me interesovalo da li oni znaju, i naravno da su znali, mama se čak setila kako je svirala tu pesmu na flauti. I oni su bili razočarani, da tako kažem, tom činjenicom da je ta pesma u Sloveniji praktično potpuno nepoznata. Ali kod vas je to izazvali neka malo dublje osjećanja i to da vi počnete to ozbiljno da istražujete. Kako ste vi počeli da istražujete? Osim toga što ste razgovarali sa kolegama sa drugog instituta, šta ste još odlučili da radite? Kako ste krenuli i kada ste krenuli to? Da ja sam zapravo to krenula pre jedno 5 godina, da tako kažem, sa nekim inicijalnim istraživanjima. U tome mi je strašno pomogla koleginica etnomuzikološkinja Jovana Lukić, koja je trenutno u Zagrebu, koja je u to vreme bila u Beogradu, tek je završila studije i bila je vrlo voljna da mi pomogne oko istraživanja udžbenika. Znači, ono što je nas prvo zanimalo je bilo kako da vidimo kad je ta pesma uvedena u nastavni plan i program, ko je uveo i zašto, i kad je ona nestala iz plana i programa. Naravno, očekivali smo da se to desilo negde posle ustanovljenja Socijalističke Republike Jugoslavije, odnosno, da kažem, posle 45. a da je negde prestala posle raspada Jugoslavije. Jer se radilo, naravno, o tome da većinu pesmica smo učili u to vreme kad sam ja odrastala iz različitih republika bivšeg Jugoslavije. Tako da je ona meni pomogla u tome da smo prosto sistematično krenule da se bavimo udžbenicima za muzičko obrazovanje, u to vreme, da, muzičko obrazovanje, pre svega za 3. razred. Znači, to je kada se pesmice učile, taj neki period kada se uče prve note C-dur lestvice, znači do, re, mi, fa, sola, si, do, i za svaku od tih nota je postala određena pesmica, za notu sol je izabrana Solčnice za Haja. I to je neka prva bila naša metodologija. Znači, prvo mapirati sve udžbenike i sva reizdanja kada se ta pesmica pojavljivala. I kada je ona nestala? Imate li godinu kada je ona nestala? Ja bih prvo rekla i kada je prvi put uvedena. Ono kako smo mi našli, ja naravno moram da kažem, istraživanje i u toku, tako da svaka neki možda još drugo saznanje koje dobijemo i putem ovog razgovora će nam biti vrlo dragoceno, ali 1950. godine je u knjigi
u knjizi Jednoglasni solfeđo Miodraga Vasiljevića smo prvi put našli na tu pesmicu kao melodijski model za učenje te pesme. Ono što mi se takođe posebno iznenadilo je da pesmica nije nestala iz nastavnog plana i programa 1991. recimo prilikom raspada Jugoslavije, već se nekako prati njen kontinuitet i kasnije. Čak smo je zadnji put našli 2010. godine u jednom udžbeniku koji je naravno opet u vezi sa kompozitorom i etnomuzikologom Miodragom Vasiljevićem. Tako, hoću da kažem da postoji neki paralelni kontinuitet. Sa druge strane, važno je reći da negde posle 96. u udžbenicima se umesto ove pesmice za notu sol uči pesmica Sol mi daj. Tako da dolazi do neke promjene, ali istovremeno Solčice ostaje i u nastavnom planu i programu, ostaje li za generacije i generacije ljudi jedan od najvažnijih nekakvih zvučnih markera Slovenije. Znači, kad pomisle na Sloveniju i dalje je za veliki broj generacija, možda ne za vašu, naravno vi ste mladi, ali vaših roditelji i svi ljudi koji su se školovali u socijalističkoj Jugoslaviji pa i malo kasnije, je to prosto jedna od prvih pesmica koje se sete kad pomisle na Sloveniju. A ste vi uspeli da otkrijete zašto je ona dobila zamenu? Pa u taj deo nismo trenutno mnogo ulazili, ali pretpostavljam da je nekako cela ideja da se sada pesmice drugih naroda i narodnosti bivše Jugoslavije nisu više na taj način bile poželjne. Odnosno, verujem da je veći naglasak bio da se sve ono što se uči na srpskom jeziku. Jer je ovo nasleđe bilo nekako prepoznavano kao deo bivšeg režima ili bivše socijalističke prošlosti i prosto u to vreme nekakvog ipak nacionalističko orijentisanog obrazovanja viđeno sigurno kao ne toliko primjerno da bude u nastavnom planu i programu. E sad, ono što je mnogo interesantno jeste da je ovo vaše istraživanje i otkriće do kojih ste dolazili zapravo otvorilo neka mnogo dublja pitanja koja su daleko od toga samo pukog da to pesmice dobila zamenu, niko je ne zna. Mislim, to je isto jako zanimljivo, ali postoje neke mnogo veće stvari iza toga. Jedno od njih je pitanje koliko smo mi zaista u tom jedinstvu bili jedinstveni. Jeste uspeli da otkrijete? Jesmo li bili zapravo jedinstveni? Pa zapravo, kao i u svakom istraživanju, sad će se neki moji drugari ljutiti i smijeće se, reći će, evo, opet, na pitanje odgovoraš pitanjem. Kod humanističkih nauka često je teško reći da, evo, ovo je odgovor, je li tako? Znači, zavisnosti sa kojih strana gleda na jednu problematiku i na jedno pitanje. Ali ono što se meni čini nekako da je važno u celoj ovoj priči je da ono što i jesmo znali, što istoričari koji se bave socijalističkom Jugoslavijom, a i ja koja se bavim njenom kulturom, da ta zemlja jeste bila vrlo decentralizowana. Zapravo ne mora da znači da smo nužno jedni od drugih znali šta se u kojoj republici uči, niti da je možda čak i opovrgava nekakvu vrstu teze da je Jugoslavija bila strašno pod velikom cenzurom, da je zapravo komunistička cenzura, kako neki revizionisti kasnije u 90-ima i danas vole da smatraju jugoslovensku kulturnu politiku, zapravo pokazuje da to možda i nije bilo tako. Ako imamo jednu pesmicu za koju se vidi da očigledno nije bar poznata u većini generacije i ono do čega sam ja došla je zapravo nepoznata i nije slovenačka, bar na ovaj način na koji se ovde učila, da to nikome nije predstavljao problem. Tako da u tom smislu nam potvrđuje, eto, možda bar te dve teze, da ta neka stvarno tvrda cenzura države od ozgo nije na taj način postojala, pogotovo ne proti kraju, kako se ide prema kraju socijalizma, a s druge strane da ne mora da znači da je bila vrlo decentralizowana. Zapravo nešto možda na način Evropske unije danas. Zanimljivo je i da je ovo pesmica koja je zapravo bila na neki način dečija, učila su je deca, rekli smo u trećem razredu, a zapravo danas vi ste došli do tog podatka, koliko znam, da ona izaziva mnogo debate ima među ljudima upravo vezano za tu pesmu. Pa su neko od njih da li je to deo zapravo tetoističke zavere neke, ili da je eksperiment za pravljenje tog veštačkog jedinstva o kome smo malo pregovorili, ili da je zapravo Jugoslavija bila jedna velika šarena laža, da nam to samo pokazuje i ova pesmica. Da li ste išta od ovoga uspeli, od ovih teorija zavere, da tako kažem, da li ste išta uspeli da dokažete tokom svog dugogodišnjeg istraživanja? Da, ono čime se bavimo i
čime se još uvek bavim u ovom istraživanju, sad sam nekako i došla do te faze da zapravo malo pokušam da nađem i neke šire odgovore vezano za naš odnos prema prošlosti. Ne prošlost kao takvu, nego kakvu mi danas imamo, kakav danas imamo odnos prema toj prošlosti u kojoj smo neki živjeli, a neke mlade generacije možda žele da znaju, i kakvu mi sliku tim mladim generacijama prenosimo dalje. Mislim da je to naša velika odgovornost, da deca i mladi ljudi imaju pravo da znaju kakva je ta prošlost bila. Dosta različitih mišljenja je, se vrti, na primjer, odnosno može nekako, ova pesma je bila okidač za nekakva razna mišljenja o toj prošlosti. I to mi je bilo vrlo zanimljivo, naravno za mene, jer se bavim tim istraživanjem, ali ono na što smo nailazili su uglavnom tako neka podeljene, s jedne strane jedna vrlo nostalgični odnos prema tome, eto, kako je to bilo divno, mi smo učili na raznim jezicima, nismo bili tako uski kulturno, tad smo znali mnogo više, jer je nešto što možda i nije nam bilo tako blisko, smo doživljavali kao naše. Odnosno učili smo da nešto drugačije može da bude naše, što mislim da je u ovo vreme nekako vrlo, vrlo važna emancipatorska poruka. Sa druge strane, naravno, postoje ljudi koji smatraju da je to upravo dokaz da to da smo mi verovali da učimo nešto, a da je zapravo to bila potpuno laž, dokazuje nekako da je i ceo taj jugoslovenski projekat bila jedna velika šarena laža i da smo, da se zapravo i ta neka iluzija se zapravo i raspršila kao neki balon od sapunice ili propala, zavisno se na koji način želimo o tome da pričamo. Ali ono, pričajući sa ljudima iz tog perioda koji su bili u kontaktu sa tom pesmicom ili su tu pesmicu učili kao nastavnici, nekako potvrđuje da je upravo ta ideja da možeš da smatraš i da suštinski živiš drugačijeg i drugog i različitost kao svoje, jedna vrlo, vrlo važna stvar bila u tom vremenu. I da se nekako ceo kulturno polje posle toga prilično suzilo i da ono što su nekada bile naše, ne znam, bratske republike ili to što je nekada bila naša kultura, koliko god ona različita bila, je postalo neko inostranstvo, postala je neka otuđenost. Tako da mislim da je ono to neka vrlo važna poruka koju ova pesmica može da nosi, bez obzira na to da oko nje postoje različite mišljenja, što sasvim je očekivano. Da. Pogotovo kada se radi o socijalističkoj prošlosti, oko koje i danas s jedne strane neki žele da je potpuno izbrišu, s neke strane neki glorifikuju. Tako da mislim da je ova pesmica neki dobar tako lakmus papir da upravo vidimo gde smo mi u tom odnosu prema našoj jugoslovenskoj prošlosti. A vi ste rekli da je vama bilo zanimljivo da ovo radite, a ja verujem da će biti zanimljivo i ljudima da gledaju, zato što vi pripremate i dokumentarac o ovom istraživanju, je li tako? Yes. Dokle se stiglo sa tim? Pa evo sad nekako ulazimo u tu završnu fazu. Mi smo do sada obavili snimanje onako na više lokacija, uključili smo, znači, Niš, moj rodni grad, onda Beograd gde sam ja godinama živela i studirala, zatim Ljubljanu gde trenutno živim i New York gde sam prošle godine živela i gde sam nastavila svoje istraživanje u nekom širem okviru, tako da je onako dokumentarac uključuje iskustva vrlo različitih ljudi sa različitih geografskih područja i njihov pogled na socijalističku prošlost i na ovu pesmicu, naravno kroz ovu pesmicu. Tako da eto sad ulazimo u neku zadnju fazu polako, imamo još nekih par meseci snimanja, ja mislim da do kraja godine možemo da očekujemo film, tačan naziv još ne znam, ali Sočnice za Haja sigurno je negde da, u naslovu. Da, a hoćemo li da saznamo kroz film čije je Sočnice za Haja? Pa, morat ćete da gledate. Znači, hoćemo da saznamo. A hoćemo li da saznamo i tome isto interesuje, ko je napisao Sočnice za Haja? Ćete to da nam otkrijete isto u filmu? Pa, i toga će biti dobrog dela. Predlažem svima da koji su voleli ovu pesmicu i koji ova tema interesuje da definitivno pogledaju film, jer će dobiti odgovor na neka pitanja koje su i možda i u to vreme kad su pevali tu pesmicu negde su prolazile kroz glavu ili im nisu bila potpuno jasna. Dobit će neka razjašnjenja definitivno. Uh-huh. Nišlije mogu da očekuju premijeru i u svom gradu da vide. Tako kako drugačije. Hvala vam, Ana, mnogo na gostovanju. Hvala vama na pozivu puno. Vi ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.